Od septembra će kostolački mališani koji pohađaju vrtić Majski cvet moći da se igraju u novom urađenom dvorištu i dečijem igralištu. Nekoliko decenija ovo dvorište je vapilo za sređivanjem, ali su se tek sada stekli uslovi. Grad Požarevac je još prošle godine, a evo i sada smo završili, započeo sa izgradnjom i rekonstrukcijom celokupnog dvorišta. Dakle, ne govorimo samo o dečijem igralištu koje je ovde izgrađeno, već celokupno dvorište oko 1200 metara kvadratnih je rekonstruisano i uređeno. Kao što možete videti, imali smo radove na popločavanju, formiranju tartan podloge, dakle tartan podloga je u ovom delu gde su dečje igralište i naravno ono što će u narednim danima sigurno ovde da bude jeste i travnata podloga. Završeni su radovi na formiranju trave, trava je zasađena, nadam se da u narednom periodu ćemo imati tu jednu lepu zelenu površinu. U centralnom delu dvorišta nalazi se igralište koje je uređeno po svim standardima i atestima. Ono što je trebalo ovom vrtiću godinama iza nas, a mogu reći i decenijama iza nas, da je ono staro dečje igralište koje smo imali sada zamenjeno ovim novim. Vrednost investicije je 6.600.000 dinara. Grad Požarevac izdvaja ukupno 522 miliona dinara za funkcionisanje vrtića bez ulaganja u investicije u objektima. Zadovoljstvo mi je što smo danas obišli jedno novo, savremeno, inovativno igralište, vrtić Majski cvet, jedan od naših 11 objekata predškolske ustanove Ljubica Vrebalov. Veliku zahvalnost dugujemo gradu Požarevcu, našem gradonačelniku, takođe se zahvaljujem i gradskoj opštini Kostolac, koji nam pružaju veoma veliku podršku u svemu što radimo. Ovim pokrivamo 270 mališana koji će moći u jednom prelepom ambijentu, a na prvom mestu bezbednom, da provode vreme, da se igraju, uživaju i sve aktivnosti koje mogu da usmere na otvorenom prostoru. Osim uređenja dvorišta u vrtiću, do sada je uređeno i nekoliko igrališta u Kostolcu. Zahvalio bih se gradu Požarevcu što su izdvojili sredstva za ovako jedan prelepo igralište u vrtiću Majski cvet u Kostolcu. Ja bih samo da podsjetim naše sugrađane da smo mi prošle i ove godine na teritoriji gradske opštine Kostolca rekonstruisali 7 dečijih igrališta, znači na čitavoj teritoriji gradske opštine Kostolca, kako centralnog dela, tako i perifernih delova. I ovo mogu da kažem da je jedno od lepših igrališta i mislim da ćemo tako i da nastavimo u narednom periodu sa sređivanjem dečijih igrališta. Vrtić Majski cvet u Kostolcu pohađa 270 mališana, a uskoro bi trebalo da i jedno naselje dobije vrtić.